kakvu inače vodu pijemo i šta je to što kupujemo kada je voda u pitanju radnjama i šta su to arteški bunari, a šta su termalna izvorišta. Imamo odličnog sagovornika za to, doktorka Gordana Peković, nefrolog internista. Saradnik ste Instituta za medicinska istraživanja. Dugo godina ste radili u kliničkom centru, odnosno tako u Zemunu. Evo, dobar dan i dobrodošli. Bolje vas našla. Upravo ste vi ta osoba da nam kažete napred zaista tačno da Valjevci piju dobru vodu. Pa evo, najverovatnije da je to tačna činjenica. Naravno i kolega koji je na funkciji ovde u vodovodu sigurno to bolje zna od mene. Ali da napravimo neki kratak uvod zašto je u stvari voda važna za sve, praktično sve telesne funkcije. Mislim, to je, treba reći i to da je količina vode koju čovek unese svakodnevno prvi preduslov da bi se ćelijski metabolizam odvijao kako treba. Znači, apsolutno je to jedan od prvih preduslova. A kad razgovaramo o vodama konkretno, pa i o vodama vaše kraja, sigurno da tu ima mnogo što šta da se kaže u pozitivnom smislu. Dakle, za te ćelijske procese i biohemiju i uopšte za zdrav organizam je važno unositi dobru vodu. Znači, izbor vode je veoma važan. I koja je voda najbolja? Znači, treba da pođemo, kad pričamo o dobroj vodi, treba pođemo u stvari od njenog porekla. Izvor vode je bitan. Znači, poreklo vode, naravno, hidrogeološke osobine samog zemljišta tu, odakle voda izvire. Hajde, vratit ćemo se na to, malo pre ste pomenuli, dakle, za razvoj ljudskog organizma, naravno znamo da je neophodna voda. A koliko je to dnevni unos vode minimalan? Znamo da nešto ne pijemo baš puno vode. Pa slušajte, litar i po dva, tako bi trebalo. Tako je, litar i po dva, ali da vam kažem, ne postoji formula pomoću koje se izračunava. Znači, to je sve individualno. Ali da mlad organizam koji je fizički aktivan u nekim normalnim sezonskim uslovima, da nije vrućina usred leta, sigurno da je ta količina mnogo veća. Da kažemo u proseku 2 litra, između 2 i 2,5 litra. Kod starije populacije, naravno, gde su i srčani bolesnici, hipertoničari, taj unos dnevni može da bude malo manji. Ali da kažemo da je prosek 2 litra. Evo, upravo ste pomenuli hipertoničare, pomenuli ste ljudi koji imaju srčane probleme i ja sam do skoro zaista mislio da kada mi je jedna doktor rekla pi vodu, pi puno vode, pa čekaj čoveče, bolujemo od pritiska, ne smijem toliko, neće toliko, voda neće da utiče na visok pritisak, neće neke druge tečnosti. Pa, slušajte, voda može ako ima visoku koncentraciju natrijuma. Znači, natrijum je taj koji može da utiče, naravno, dugoročno ako se svakodnevno konzumira mineralna voda sa visokim procentom natrijuma. Dakle, u principu se lekari savjetuju nisko mineralne vode. Znači, to je ono što treba reći. A opet da se vratim na ovo poreklo same vode, znači, važan je izvor odakle voda potiče. Neko kaže da je čitava Valjevski kraj zapravo, hajde upotrebit ću jedan kolokvijalni izraz, nećete mi zameriti, sve je jedna ista bara, samo što ima različitih izvorišta, što u Vrujcima, što u Ljigu, što ovde u Valjevu, Gala voda, da ne nabrajam sve druge vode, da ste rekla, je to tačno ili nije? Upravo ste spomenuli banju Vrujci i dali mi šlagort da krenem sa pričom. Znači, glavno izvorište u banji Vrujci, znači to je voda, znamo svi, ali glavno izvorište je bilo podvrgnuto jednogodišnjem istraživanju Medicinskog fakulteta u Beogradu i ove laboratorije koje je praktično 14 uzoraka iz tog glavnog izvorišta dala na analizu, višestruku analizu, od hidrogeološke laboratorijske analize, pa sve do apsolutno detaljnih biohemijskih reakcija koje se dešavaju tu na samom izvoru, glavnom izvoru voda-vode. I zaista je dokazano da je ona sa svojom strukturom molekula vode pravi jedan hidrostatski, hidrogeološki omotač oko jona. Ona je mineralna voda, ona sadrži nisko mineralna voda koja sadrži jone natrijuma, kalijuma, kalcijuma, magnezijuma. I veoma je bitno
što je ona dovodi do, pospešuje oksigenaciju same ćelije. To je upravo dokazano na tim specifičnim laboratorijskim istraživanjima za vreme jednogodišnjeg perioda. Vrlo smo ovako ponosni na taj deo istraživanja, jer je to zaista urađeno onako na... Ajde da popričamo o nekim praktičnim stvarima. Kada uđete u bolje snabdevenu prodavnicu, kako će se vam odmah da se kaže, vi ćete vidjeti jedan niz različitih brendova vode. Kako čovjek da odabere? Šta da traži? Neko mi je rekao, bit će da je u pravu, vi ćete mi reći da li grešim, da li on greši, a onda verovatno i ja. Da se najprej pogleda da vidite koji je odnos suve materije. Suvi ostatak. Šta je to što treba da pogledamo kada hoćemo da kupimo neku vodu i da vidimo da li nam ta voda odgovara ili ne? Upravo kad gledate suvi ostatak, znači to je ono kad ispari na 180 stepeni, ono što ostane, to su joni koji su sadržani u samoj vodi. To je veoma bitno pogledati koncentracije tih jona. Znači, prvo makroelemenata, rekla sam da je to već unapred da znamo, da je to natrijum, kalijum, kalcijum, magnezijum, odnos kalcijuma i magnezijuma vrlo značajan. Znači, tu treba da se negde nađete ako birate sebi vodu za svakodnevnu upotrebu, da kažem. Naravno, prednjači tu saturacija kiselnika, koja takođe treba da bude preko... Objasnite šta znači saturacija zbog naših gledalaca, da znamo. Zato što je sama saturacija kiselnika, zašto? Jer voda učestvuje u oksidoreduktivnim procesima u samom organizmu. Slušali smo toliko puta u emisijama o zdravstvu, o slobodnim radikalima, o ravnoteži između oksidanasa i antioksidanasa. To je u stvari, na tome se bazira ćelijski metabolizam, prosto rečeno. I vrlo jednostavno, znači što više voda opskrbljuje kiseonikom našu ćeliju, znači to je plastično objašnjenje, tim bolje, tim će bolje da se ćelijski metabolizam odvija. Znači jer ona, ta ćelija naša treba da primi nutrijente, ali isto tako treba svoj metabolički put da izbaci toksine koji joj nisu potrebni. Znači, tu nama voda pomaže u tom mikrosvetu, praktično ćelijskim metabolizam koji je veoma značajan u tom kontekstu. Pomenuli ste malo pre sadržaj natrijuma, to su dakle mineralne, ali postoje oligominerale vode, pretpostavljam da su sa manjom koncentracijom natrijuma. Pa sa manjom koncentracijom natrijuma, naravno, taj suvi ostatak treba tu da bude negde, ne baš sasvim slabi, nizak, ali tu negde do 500 miligrama po matrase. Dakle, sa stručne strane, da li je bolje kupiti vodu koja nije ni oligo, niti koncentrovano mineralna ili vodu koja je potpuno rasterećena natrijuma? Pa, slušajte, ne valja da bude potpuno rasterećena, naravno. Ali da kažem da u minimalnoj meri. Naravno, da može i da se upotrebljava i česmovača koja ima najmanje, da kažem uslovno rečeno, to je izraz koji se upotrebljava. Važno je da bude bakteriološki čista, a to znamo da jeste i da je ispravna, tu nema zbora, ali sigurno da treba razmišljati o tome da se svakodnevno unese izvesna količina ovako jedne vode koja je veoma kvalitetna i optimalan izbor za svakodnevnu upotrebu, za sve populacione grupe, pa čak i za decu. Znate, to je šta treba još reći, koja svojstva voda ima. Osnovno svojstvo je što je ona arteška. Arteški bunari su veoma bili dragoceni u prošlosti, dugi niz godina, ispitivani u Francuskoj, severna pokrajina Francuske je bogata u arteškim vodama i otuda i naziv potiče, jer se Artois zove, ta francuska pokrajina je interesantna priča. Dakle, voda je arteška voda. To je ono što... Koliko imaš arteških voda koje se mogu naći na tržištu, na našem tržištu? Pa sigurno da ima nekih manjih, ja tačno, ali ovo je nešto što je glavno izvorište da je zaista... pruža veliku mogućnost sa tom arteškom vodom, koja zaista treba da zaživi i više nego što... Ovo što ću vas sada pitati, dakle, čisto sa nekog ljudskog stanovišta iskustvenog, ali nema mnogo veze sa medicinom, ali pretpostavljam da ste i sami videli, i što se tiče vaših postali, gde god da putujete, uvek postoje neka izvorišta gde kažu dobra voda, gde je termalna voda, a da uopšte nisu sređena, da to sve nekako ide i da se to ko zna koje količine vode odlaze. Naravno, ovo je
sa velikim postrojenjima gde se to radi na jedan maksimalno profesionalni način. Zaista je to nešto što izvire na samom izvoru i odmah se puni u flaši. Dakle, tu ljudska ruka nije ništa ni dodala ni oduzela. To je ono što je najdragocenije u toj arteškoj vodi koje je, evo, u vašem kraju, znači, Baljani. Da li nam predlažete da kupujemo vodu u prodavnicama? Za Valjevski kraj da to nešto i ne mora da mnogo znači, ali da inače, evo, znam kakve probleme imaju Zrenjaninu. Sad ne mogu ni vodovod da naprave zato što mora neko privatno-javno partnerstvo. Uopšte voda u Vojvodini je to, zna se to godinama, da je da mora često da se ispituje i da je veoma važno tu. Dakle, u takvim situacijama, dakle, i kada je već takva kakva jeste, bolje kupiti vodu, flaširanu vodu. Apsolutno, apsolutno bi ja kao lekar pre svega i kao nefrolog predložila to.